ostati jedan sekund. Teodosića lopta. 17-16 sekundi do kraja. On će do kraja iskoristiti ovo vreme. Dušan Ivković mu pokazuje da ne žuri. Teodosić i dalje. Sad su ga preuzeli, međutim opet traži blok. 5 sekundi do kraja. Teodosić će pokušati da reši iz velike daljine za 3. Jo! Bravo, majstore! 3 sekunde do kraja! Fenomenalno! Sa 9 metara! Pa spakujte jednu za poneti ako nema problema! 3 sekunde do kraja, međutim, moramo sada da budemo prisemni. Treba se odraniti! Bravo, Miloše, za ovaj potez! Da vidimo! Preko Garbakose! Let! I onda, kao kap! Ali dobro, 3 sekunde samo da izdrže naši košarkaši. Ima vremena 92-89.